Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz primene Pitagorine teoreme na trougao. Potrebno je da nađemo obim pravouglog trougla, dakle obim je nepoznat. Znamo da je jedna njegova kateta 5 cm, uzet ćemo recimo da je to kateta A, dakle A jednako 5 cm. Imamo od podataka dato da je površina jednaka 30 cm kvadratnih. Dakle, potrebno je da nađemo obim. Kako nalazimo obim pravouglog trougla? Kad imamo pravougli trougao, on ima svoje katete A i B i hipotenuzu C. Obim je zbir dužina njegovih stranica. Dakle, obim bi bio A plus B plus C. I sada ne možemo da nađemo obim jer ne znamo kolike su dužine stranica B i C. Da li možda možemo da ih nađemo iz formule za površinu? Mi znamo da je formula za površinu pravouglog trougla A puta B kroz 2. Znamo da je površina 30 cm kvadratnih, dakle 30 je jednako a puta b kroz 2. Sad meni je lakše kad rešavam ovu jednačinu da umjesto da mi 30 bude sa leve strane, ja ću da ga prebacim da mi bude sa desne, ovdje ću da ga obrišem. I potrebno je da vidimo da li još nešto imamo od podataka. Od podataka imamo koliko je a. A je po tekstu zadatka 5, dakle ja imam da je 5 puta b kroz 2 jednako 30, e sad ovo može da se uradi na dva načina. Može da se uradi tako što je recimo sa desne strane ovo 30 predstavimo u obliku razlomka. Sad kad mi imamo neku jednačinu ovako da je razlomak jednak razlomku, recimo razlomak a kroz b jednak razlomku c kroz d, to može da se reši tako što unakrsno množimo, znači množimo ovo a sa d i to treba da bude jednako b puta c. Tako isto i ovdje možemo da množimo, dakle množimo ovo ovdje, bilo bi 5 puta b puta 1, treba da bude jednako 30 puta 2. 5 puta b je 5b i puta 1 to je također 5b, znači 5b će biti jednako 30 puta 2, to je 60. B dobijamo tako što 60 podelimo sa 5, dakle b će biti jednako 60 podeljeno sa 5, to je 12. Dobili smo da je b 12 cm. I sad smo bliži izračunavanju obima, ali potrebno je da nađemo i kolika je hipotenuza C. Hipotenuzu C možemo da nađemo primjenom Pitagorine teoreme, dakle Pitagorina teorema je da je C na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat, odnosno C na kvadrat je jednako A nam je 5, dakle A na kvadrat će biti jednako 5 na kvadrat plus B nam je 12, pa će B na kvadrat biti 12 na kvadrat. C na kvadrat je jednako 5 na kvadrat je 5 puta 5, 5 puta 5 je 25 plus 12 na kvadrat, to je 12 puta 12, 12 puta 12 je 144. C na kvadrat će biti jednako 25 plus 144 je 169. Potrebno je da nađemo koliko je C ovdje, imamo koliko je C na kvadrat, dakle C će biti jednako kvadratnom korenu i 169, dakle primenjujemo operaciju koja je suprotna kvadriranju, to je korenovanje. Kad izvadimo koren iz 169 dobijemo da je to 13, dakle stranica C, odnosno hipotenuza je 13 cm i sad imamo sve ove podatke, lako možemo da nađemo koliki je obim. Dakle, obim će biti jednako A je 5 cm, B će biti 12 i C možemo da vratimo, dakle C ćemo dobiti da je 13, malo je ovako ružno ispalo ovdje kako sam napisao, to je dalje jednako 5 plus 12 plus 13, to je 25, odnosno obim će biti jednak 30 cm. Dakle, dobili smo koliki je obim u ovom zadatku. To je to što se tiče ove lekcije, provežbajte zadatke slične ovom. Mi se uskoro vidimo sa novim zadacima, pozdrav i sve najbolje!